No, vidit ćemo, ćemo. Vidi šta je, šta će nam. Ako ne radne, nećemo ići u obliku, nećemo kupiti. No, mi ćemo sve kupiti. Ako ne radne, nikad neću njemu. Oj, majko. No, ti će Nana sve kupiti, imaš tak ne pa vidi šta je, djece, kako će svima dat, mora nesta. Dovu će još. Pa nek dovu. Nećemo čekat. Sutra ćemo on prije. Sve se može, sve se može.